Dobro veče, poštovani gledalci, dobrodošli u novo izdanje emisije Studio. Praznici su pred nama i kao što vidite i Knjažovac Info je uneo malo praznične atmosfere u svoj studio. Kraj godine obično je vreme kada se sumiraju rezultati i, kako se to kaže, podvlači crta, a večeras u sumiranju rezultata ove 2011. godine u opštini Knjaževac pomoći će nam gospodin Darko Živković, predsednik Skupštine opštine Knjaževac. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, hvala. Pre nego što krenemo razgovor, da podsjetim naše gledalce da je broj telefona u našoj redakciji 733571. Neka pitaju predsednika Živkovića sve ono što ih zanima kada je život u našoj varoši u pitanju, a za sve one koji koriste kompjutere, mail adresa je office@knjazevacinfo.com. Gospodine predsedniče, rekao smo, kraj godine je uobično vreme kada se svode bilansi i podvlači crta kakva nam je bila 2011. godina. Ono što je najsvežije i što smo mi preneli našim gledocima protekle sedmice, bila je sednica Skupštine opštine na kojoj je usvojen najvažniji dokument za funkcionisanje naše opštine, budžet za 2012. godinu. Kakav će biti budžet? Razvojni, programski? Pa ovako, budžet će biti, ja se nadam, i razvojni i primeren ovom vremenu, što znači da će obezbediti maksimalnu pomoć i socijalno ugroženim kategorijama. S druge strane, kažem, razvojni iz razloga što smo značajna sredstva opredelili za poboljšanje uslova rada u školama. Značajna sredstva smo usmerili preko Direkcije za razvoj, za dalji razvoj infrastrukture u gradu i u selima. Opredeljena su i značajna sredstva za razliku od ove i prethodnih godina za razvoj poljoprivrede. Takođe, opredelili smo jedna značajna sredstva u visini od 10 miliona dinara za podsticaj i zapošljavanja. I ta odluka koja je donešena paralelno sa budžetom, koja je namenjena pre svega, znači, podsticajna sredstva za zapošljavanje mladih bračnih parova, s jedne strane stimulišu zapošljavanje, znači, trudnica mladih bračnih parova, a s druge strane jeste i podsticaj privredi, jer su sredstva direktno namenjena, znači, preduzećima koja se odluče da zaposle bilo nekog od bračnih drugova ili trudnicu, predviđaju određene subvencije za to zapošljavanje u visini od 200.000, znači, na godišnjem nivou za svako tako zapošljeno lice, što smatramo da će imati, znači, dva paralelna efekta. S jedne strane je podsticaj zapošljavanja, a s druge strane direktnu subvenciju, znači, tim preduzećima koja se odluče na tako nešto. Sami ste rekli da je kraj godine praktično pravo vreme da se sumiraju rezultati i da se nešto kaže i o planovima za narednu godinu. Kad je reč o rezultatima u našoj opštini, ja hoću da kažem ovom prilikom da smo mi u Knjaževcu, čini mi se, pravi primer dobre prakse, da kad se Srbi slože može puno toga da se uradi i u teškim uslovima. Kažem kad se slože, obzirom da mi u našoj opštini imamo situaciju da gotovo sve političke stranke koje učestvuju u radu u Skupštine su praktično učestvuju i u vršenju vlasti u ovom periodu i ove godine prethodne dve. Praktično nismo imali, ono što je karakteristično za nas, nekakva velika trvenja i međusobne probleme. Usredsredili smo se praktično na rad i na rešavanje onih bitnih problema svih građana naše opštine i mislim da, obzirom na izuzetno teške okolnosti u kojima svi živimo i radimo, da smo poprilično uspeli da ostvarimo te planove koje smo početkom i ove i prethodnih godina zacrtali. Imamo praktično jednu situaciju zaista da
u našoj opštini funkcionišu i sve škole i sva javna preduzeća na jedan zadovoljavajući način. Meni posebno zadovoljstvo predstavlja i to kad neko sa strane dođe u naš grad, pa nas hvali i kako je grad uređen u zadnjih par godina i kako je grad čist i kako službe u opštinskoj upravi funkcionišu na zadovoljavajući način, tako da, kažem, u jednim stvarno teškim uslovima, jednim skromnim i domaćinskim ponašanjem, mislim da smo uspjeli dosta toga da uradimo u ovoj prethodnoj godini i praktično namjera nam je da u narednoj godini nastavimo samo sa tim. Proteklih dana je nekoliko puta isticano da je budžet opštine, to se vidjelo i prilikom usvajanja izvršenja dokumenta o izvršenju budžeta, dobro planiran. Pa mi već 3 godine, znači, imamo tu situaciju da se maksimalno realno planira budžet. Ostvarenje budžeta se uvek kreće negde između 92, 93 i 100%, što niti je bio slučaj u nekim ranijim godinama, niti je to slučaj u većini opština u Srbiji. Naime, česti su primjeri da se budžeti planiraju nerealno visoko, da se ostvarenja na kraju godine kreću nekih 40, 50, 60%, da rukovodstvo u tim opštinama ovako vrlo selektivno ta sredstva opredeljuje. Neću da navodim primjer, nema potrebe, ali ima ih svuda i u našem najbližem okruženju, gde se, recimo, kod škola planiraju vrlo mali iznosi, pa se kaže da je izvršenje 90%, ne, recimo, kod rukometnog kluba nekog ženskog ovde u jednoj opštini u okruženju je planirano 90 miliona, pa se kaže da je izvršenje samo 50%, u stvari je preneto tom jednom jedinom klubu 45 miliona dinara ili više od toga. Zaista smo se trudili da i realno planiramo i uspeli smo da i u ovoj godini to ovako realno ostvarimo i da svim korisnicima, znači za njihove najprioritetnije potrebe, obezbedimo dovoljno sredstava za njihovo normalno funkcionisanje. Kad smo kod budžeta, ja želim da kažem samo jednu stvar. Mi smo prošle nedelje na sednici Skupštine usvojili budžet, ali smo očekivanja da već u januaru mesecu, tamo negde do polovine meseca, radimo i rebalans budžeta, obzirom da su u republičkom budžetu koji je usvojila vlada i ukoliko bude usvojeni u republičkoj skupštini, opredeljeno je nekih 120 miliona dinara više nego što smo mi planirali. Praktično do momenta održavanja naše sednice skupštine nije bilo nekakvih realnih parametara koji su po zakonu trebali da budu do tog perioda, ali, kažem, iz okolnosti u kojima funkcioniše i republički parlament nisu bili. Mi smo kod njih je budžet tek sad na dnevnom redu. Tek sada je počela danas rasprava o budžetu. Očekuje se da 29. valjda bude glasan. Ukoliko taj budžet bude usvojen, bit će 120 miliona novih para koje nameravamo pre svega da usmerimo prema Direkciji za razvoj, odnosno za dalji razvoj infrastrukture u gradu, a jedan deo i prema ostalim korisnicama, pre svega prema školama u gradu i obdaništu. Ja sam nakon sednice Skupštine opštine na kojoj je usvojen budžet rekla da je iz novinarskog ugla sednica bila prilično nezanimljiva. S obzirom da opozicija, od koje se naravno to i očekuje, nije imala gotovo, a u stvari ne gotovo, nego praktično ni jednu primedbu na predloženi budžet, ni jednu sugestiju i ni jedan amandman. Kako to komentarišete? Ja sam na početku ove naše priče rekao da je zaista zadovoljstvo da smo
u ovom poslednjem periodu uspeli da oko tih najbitnijih stvari ostvarimo puno jedinstvo svih odbornika tamo, bez obzira čiji su pripadnici koje političke partije. Jedan dobar deo odluka i na ovoj poslednjoj sednici Skupštine je donesen jednoglasno, a nije bilo zaista ozbiljnih, da ne kažem nikakvih primedbi, nije bilo ni na predlog budžeta. Imamo situaciju da u celom ovom mandatu praktično održano je, ja mislim, 25 sednica Skupštine, što je više nego u prethodna dva mandata od 2001. do 2008. gde je za jedan značajan deo odluka glasala, znači, i opozicija. Pokušali smo, znači, da, i mislim da je to vrlo bitno, ne samo ovde kod nas na lokalu, mislim da je jedan od osnovnih ciljeva u našoj zemlji treba da bude upravo to da se oko najbitnijih pitanja ostvari puno jedinstvo svih političkih partija i subjekata na političkoj sceni, jer sve zemlje u svetu i u našem okruženju su uspele da definišu svoje prioritete i svoje jedinstvene nacionalne interese. Jedino mi u Srbiji još uvek dozvoljavamo sebi da oko tih bitnih pitanja, recimo LDP misli totalno suprotno od SNS-a ili DS-a i tako dalje, nebitno koje je u pitanju, vrlo je bitno da sve političke partije definišu ono što je prioritet i način rešavanja tih prioritetnih pitanja i za Srbiju, i za Knjaževac. Ja mislim da smo mi ovde u Knjaževcu to delimično uspeli da uradimo. Jedan od takvih primera jeste i Stara planina. Vidite se, u zadnje dve godine intenzivno razvije, znači, gradnja turističkog centra na Staroj planini. To vodi jedno drugo ministarstvo, ali mi iz opštine smo sve činili da doprinesemo da ta izgradnja na Staroj planini ide brže, da ničim ne ukočimo. Možda smo oko pojedinih pitanja imali i drugačije mišljenje i određene primedbe, ali, kažem, uspeli smo da oko tog pitanja jedan konsenzus napravimo i da to, čini mi se, ide jednim poprilično dobrim tokom. Uvek može bolje, uvek može svakako da se nađu primedbe, ali mislim da je vrlo bitno da to ide napred. Malo čas ste spomenuli infrastrukturu. Neko ovih dana reče da će iduća godina, da očekuje da će iduća godina biti godina u kojoj u gradu Knjaževcu neće biti ni jedne neasfaltirane ulice. Možemo li to da najavimo kao nekakav plan za 2012. Znači, s obzirom na ono što je rađeno ove godine i na, kako ste i vi rekli, dobru saradnju sa Putevima Srbije koji pomažu asfaltiranje pojedinih ulica i pojedinih putnih pravaca i u gradu i u selima. Znači, u ovom momentu mi sa sigurnošću možemo da tvrdimo da ćemo već sa prvim danima proleća, odnosno kad bude dozvolili vremenski uslovi, krenuti u tu akciju asfaltiranja svih neasfaltiranih ulica kojih ima u gradu, neke i možda od najstarijih ulica u prigradskim naseljima dugo čekaju na asfalt, i mi smo se i prilikom usvajanja ovog budžeta i kreiranja ovog budžeta opredelili za jednu takvu akciju, ali, kažem, sa sigurnošću možemo da kažemo da će toga biti u 2012. godini, da će taj cilj da se sve ulice stave pod asfalt u našoj opštini se ostvariti, kažem, pogotovo u ovim uslovima ukoliko bude usvojen ovaj budžet republički koji nam omogućava i ta dodatna sredstva. Mada smo napravili finansijsku konstrukciju i sa ovim postojećim sredstvima da dođemo do realizacije tog plana.
Gospodine Živkoviću, spomenuli ste Staru planinu, vi ste član upravnog odbora javnog preduzeća Stara planina, je li tako? Kažete da, bez obzira na pripadnost različitim političkim partijama, to je sve dobro funkcionisalo i rezultat je i jučerašnje otvaranje hotela, je li tako? Tako je, ja kažem, zaista je zadovoljstvo da je u poslednjih nekoliko godina puno urađeno na kompletno infrastrukturi na Staroj planini, da su sama ta dešavanja oko izgradnje hotela i turističkog centra na Jabučkom ravništu bila i povod da mnogi ljudi iz tih potplaninskih sela, iz Crnog vrha, Balta Berilovca, sami, znači, opredele sredstva da pokrenu nekakav svoj privatni biznis, da svoja domaćinstva opreme na način da prihvate potencijalne turiste i imate situaciju da već ima više od 150 ležaja u privatnom smeštaju, znači počevši od Kalne pa do Crnog vrha. Mi smo, znači, pored toga što je javno preduzeće Stara planina izgradilo i hotel i svu potrebnu infrastrukturu za hotel na Jabučkom ravništu, značajna sredstva smo opredelili iz opštinskog budžeta na poboljšanje uslova u planinarskom domu, tako da su gosti juče mogli u planinarskom domu da vide sve novine i da je i on doveden u jedno sasvim pristojno stanje i spremno da očekuje ovu zimsku sezonu. Takođe, pored javnog preduzeća Stara planina i opštine Knjaževac i Skijališta Srbije su značajna sredstva uložila u razvoj novih staza, skijaških staza, i čuli ste i prve gondole u Srbiji. I sve u svemu, mislim da su dešavanja na Staroj planini uzela jedan ovako nezaustavljiv zamah i za naredni period. Veliki broj, kažem, ljudi je uložio i svoja privatna sredstva u te male restorane, male smeštajne kapacitete. Dobar deo tih domaćinstva već ostvario i ove godine ostvario značajne prihode za svoje porodice i za svoje domaćinstva na Staroj planini, tako da u ovoj zimskoj sezoni očekujemo, znači, samo dodatno uvećanje i tih prihoda i dalji razvoj svih tih praktično dešavanja na Staroj planini. Šta možemo da očekujemo u 2012. i hoće li zapošljavanje onih koji dugo čekaju na birou rada biti jedan od prioriteta naše opštine? Vi ste spomenuli malo pre one odluke koje su donešene na Skupštini kao podsticaj zapošljavanju, ali šta još možemo da uradimo? Pa ovako, ja mogu da kažem da smo u ovoj prethodnoj godini i u tom delu ostvarili jedan određeni pomak obzirom da uslovima ekonomske krize gde se i u svetu i u Srbiji povećava broj nezaposlenih, mi u našoj opštini na sreću ovu godinu završavamo sa manjim brojem nezaposlenih lica nego što je to bilo na kraju prethodne godine, odnosno na početku ove godine. Privatni biznis, pored svih teškoća u Knjaževcu, živi, nalazi načina da opstane i mogu da kažem da se razvije u odnosu na većinu drugih gradova. Sva ova dešavanja koja smo pomenuli na Staroj planini doprinela su i već je tamo postignuto određeno novo zapošljavanje Knjaževčana. Vi ste u vašim emisijama ranije govorili o najavama što je već veoma izvesno o otvaranju fabrike obuće Peko u Minićevu. Mi smo, što se opštine tiče, pored ove odluke o kojoj smo malo čas govorili, još ranije prilikom usvajanja
i budžeta i za prethodnu godinu i kod propisivanja visine firmanirina i komunalnih taksi utvrdili neka oslobađanja kojima smo jednostavno prilagodili te uslove za lakše poslovanje privatnih preduzeća u našoj opštini. U tom smislu ja mogu da kažem da su i te lokalne takse koje naplaćuje, znači naša opština, daleko na najnižim nivou, malte ne u celoj Srbiji, a u svakom slučaju ovde u okruženju, i mislim da je to dobrim delom doprinelo i očuvanju privatnog biznisa i njegovom razvoju, koji se, kažem, u ovako teškim okolnostima ipak dešava. Značajan broj mladih ljudi i pripravnika je u ovoj godini zapošljen i imamo najave da će ovih dana, tačnije sutra, ja mislim, biti potpisan ugovor o novom zapošljavanju u 2012. Sutra će biti potpisan ugovor sa Nacionalnom službom o zapošljavanju 12 pripravnika, što jeste nastavak programa po kojem smo konkurisali kao lokalna samouprava kod Nacionalne službe za zapošljavanje. Izdvojili smo 1.000.000 dinara za učešće u tom programu. U našoj opštini važe uslovi, znači da na naših 1.000.000, a Nacionalna služba daje 5.000.000. Mi smo po tom programu već u toku godine zaposlili, ja mislim, 35-36 pripravnika. Praktično ovo sutra predstavlja samo dovršetak tog programa. Inače smo u budžetu za narednu godinu opredelili duplo više sredstava i za te namene. Vidjet ćemo za koje ćemo kriterijume da se opredelimo. Tamo Nacionalna služba ima nekoliko različitih kriterijuma. U ovoj godini smo se opredelili da to budu pripravnici u javnim preduzećima čiji je osnivač opština, odnosno koja su korisnici našeg lokalnog budžeta. Postoje tu neke još mogućnosti i sa tim sredstvima od 2 miliona praktično očekujem da će naredne godine biti duplo više i tih pripravnika. Ti pripravnici, naravno, ukoliko se na tim radnim mestima budu pokazali i dokazali, svako od poslodavaca će svakako se truditi da ih zadrži. Da, da. Gospodine Živkoviću, šta je to još što... Ja znam da je ljudima koji nemaju posao to prioritet, ljudi koji su ostali bez posla. Imamo fabrike koje ne rade, koje su u stečaju i tako dalje i tako dalje. Imamo li šansu da dođemo do još nekog investitora? Evo, Peko je malo odložio svoj najavljeni početak rada, ali nadamo se da će to biti već početkom godine, ali kakve su šanse za pregovore sa još nekim investitorim koji bi eventualno došao u Knjaževac, s obzirom na kvalitetnu radnu snagu u pojedinim granama privrede koju imamo ovde? Pa ovako, ja se nadam, od tih velikih preduzeća u Knjaževcu, koja možemo da kažemo i pošteno je da kažemo da li da su propale ili da su od nekoga uništena, ali je vrlo mala šansa da Džervin počne radi IMT, da ne kažem da ne postoji šansa i tako dalje. Ono što je bilo od izuzetnog značaja za Knjaževac jeste da se nađe investitor za neko preduzeće koje bi se bavilo otkupom i preradom, znači, poljoprivrednih proizvoda. To je jedno takvo preduzeće i bilo zaista od strateškog i suštinskog značaja za mnoge poljoprivredne proizvođače kojih ima zaista puno u našoj opštini. Ja sam siguran da i pored toga što su ti ljudi poprilično iscrpljeni dugogodišnjom krizom, da u uslovima kada bi postojao siguran otkup tih njihovih proizvoda po nekakvim korektnim garantovanim cenama, da bi
i u tim uslovima naši ljudi smogli snage da proizvedu kvalitetne proizvode. Ukoliko bi se našao neko ko bi garantovao njihov otkup. Mislim da u ovom momentu postoji jedina šansa da bivša fabrika sireva Jersey nađe svog, sad je moderno da se kaže, strateškog partnera, ali ja pre svega mislim da su to kupci koji će omogućiti, tamo je na sreću celokupna infrastruktura u preduzeću očuvana, postoji problem kada je reč o sirovinskoj bazi, ali kažem, postoji mogućnost i ima zainteresovanih firmi koji hoće da kupe bivšu fabriku sireva, što bi bar za stočarsku proizvodnju, za ljude koji se bave proizvodnjom mleka puno značilo i što bi naravno moglo u narednom periodu dovede do obnavljanja i stočnog fonda i proizvodnje mleka. Očekujem da bude još nekih manjih investitora. Čini mi se da smo mi u Knjaževcu ipak, kažem, pored toga što je taj privatni biznis uspeo da opstane, svake godine se pojavi i neko novi, ove postojeće firme uspevaju da još po nekog novog zaposlenog zaposle, tako da očekujem da će se taj trend koji je sad minimalan u narednoj godini biti bar malo bolji i da ćemo sledeću 2012. godinu završiti sa značajno manjim brojem ljudi na evidenciji Zavoda za zapošljavanje. Kakva je u 2011. godini bila saradnja sa državom, sa ministarstvima, direkcijama, velikim javnim preduzećima? Pa ja mogu da kažem da smo mi imali zaista korektnu saradnju i punu podršku većine ministarstava i tih republičkih javnih preduzeća. Mogu da kažem i da se to odnosi i na ministarstvo prosvete, na ministarstvo poljoprivrede i na ministarstvo finansija, ih ne brajam. Posebno dobru saradnju smo imali i ovaj u prethodnim godinama sa Putevima Srbije, što mislim da se vidi i u gradu i u našim seoskim sredinama. S druge strane, ono što mogu da istaknem kao primjer izuzetno loše saradnje, to je problem sa Ministarstvom zdravlja i funkcionisanja zdravstvenog centra u Knjaževcu. Ja mislim da kada o tome pričamo, moramo budemo i malo samokritični. Ti problemi koji postoje u našem zdravstvenom centru su zaista ogromni i u pitanje dovode, znači, funkcionisanje zdravstvenog centra u budućnosti, pitanje dovode i zdravlje svih stanovnika naše opštine, tako da kažem pre svega i za sebe i na moje kolege iz vlasti, mi smo se trudili zaista i imali smo brojna obećanja i od samog ministra zdravlja da će se doći do rešenja tog problema, pa se ispostavilo da su ta obećanja lažna, ali kažem, moramo da budemo samokritični, jer neke stvari mogu, neke ne mogu da se reše, a neke stvari moraju da se reše. Za probleme u zdravstvenom centru je moralo da se nađe rešenje. Moralo je da se nađe načina i da se smeni rukovodstvo zdravstvenog centra, koje je zdravstveni centar dovelo u ovakvu situaciju. Moralo je da se nađe, znači, prolaz i do republičkih institucija koje bi omogućile da se poboljša i nivo zdravstvenih usluga u zdravstvenom centru i da se razblokira račun i da se pokrene pitanje odgovornosti sadašnjeg rukovodstva zdravstvenog centra. Kažem, to što oni rade, to je njihova stvar.
ali to što mi nismo uspeli, a morali smo to, kažem, delimično i sebi i svojim kolegama stavljam na dušu, jer za neke stvari se mora odlučnije reagovati i mora se naći način da se te stvari isteraju do kraja. Pa mislite li da rešenje za zdravstveni centar postoji u narednoj godini? Sad je već gotovo, evo nas na kraju ove. Ja sam čula da radnici u zdravstvenom centru nisu primili jubilarne nagrade ili tako nešto zbog blokade računa. Radnici u zdravstvenom centru nisu primili puno od toga što im po zakonu pripada i što im država isplaćuje upravo zbog tog ogromnog gubitka od 200 miliona dinara. I ja moram da kažem da zaista verujem da će u 2012. i to početkom godine se doći do rešenja za stanje u zdravstvenom centru. S jedne strane, zbog zaposlenih u zdravstvenom centru, ali pre svega zbog osiguranika, zbog korisnika usluga zdravstvenog centra koji su svakodnevno upućeni na usluge zdravstvenog centra, koji svakodnevno zbog nedostatka osnovnih sredstava za rad u zdravstvenom centru moraju da idu u Zaječar, Niš, u privatne klinike, da plaćaju one usluge koje su im već plaća država u zdravstvenom centru. Zato kažem da smo mi dužni i ja sam siguran da ćemo mi naći već početkom godine rešenje za situaciju u zdravstvenom centru. Prvo i osnovno jeste promjena rukovodstva koja je do ovoga dovela i koja ništa ne radi, da se podvuče crta i da se krene u rešavanje tih problema, a s druge strane mora se tu, kogod je napravio te dugove, mora se iznaći načina da se delimično ti dugovi pokriju, delimično da se učini neki reprogram, da se omogući normalno funkcionisanje. Jer cela ta situacija je u toj meri smanjila broj usluga u zdravstvenom centru da se dovodi u pitanje opstanak pojedinih odelenja, same bolnice, obzirom da kad neko bude to gledao sa nivoa fonda ili ministarstva, on će reći usluge koje su stvarene u 2011. to su 10 puta manje nego u prethodnoj godini. Reći će da ne postoji potreba, mislim, to kad neko planira budžet za 2012. on gleda prethodnu godinu na kom nivou su ostvarene usluge, tako da je to poprilično ovako jedno ozbiljno pitanje kojim ćemo morati da se bavimo. Mi smo imali zaista puno obećanja i od samog ministra i ja nemam... Mislim da smo i mi našim gledaocima, da ne kažem, dosadili, ali mnogo smo ove godine pričali o zdravstvenom centru iz različitih uglova i čuli sva moguća mišljenja. Ja ne mogu drugačije da kažem nego da je ministar slagao i predsednika opštine Knjaževac i sve predstavnike sindikata zdravstvenog centra i ceo štrajkački odbor i da su svi oni koji su prisustvovali kod ministra na sastanku prisustvovali lično i svojim ušima čuli ta njegova obećanja koje su preneli i svim zaposlenima u zdravstvenom centru i svim građanima naše opštine i se iza toga ništa nije desilo. Mislim, to su zaista stvari koje ni političari i ljudi mnogo nižeg nivoa ne mogu sebi dozvoliti, a kamoli jedan ministar. Gospodine predsedniče, evo samo na kraju, govorili ste o lepoj saradnji koju imate u opštini na nivou svih političkih partija koje učestvuju u vlasti, da se dogovarate. Mislite li da ta situacija može da se promeni s obzirom da će krenuti iduće godine, da nas očekuje i predizborna kampanja i koliko će ona uticati na funkcionisanje naše opštine? I hoćete li u stvari to da dozvolite? Ajde da vas tako pitam. Pa ja zaista ne očekujem da će izborna godina, izbori koji će se dešavati u prvoj polovini 2012. godine, bitno uticati na naše
funkcionisanje. Mi smo, kažem, za ove tri godine uspeli međusobno da ostvarimo određeno poverenje koje je uglavnom u tim uslovima kada imate 5-6 stranaka koje učestvuju u vlasti i nedostaje. Kažem, mi smo zaista korektno, čini mi se, uspeli da radimo u ove prethodne tri godine. Očekujem, izbori će doneti naravno neke tenzije, to je normalno i uobičajeno, ali ne očekujem da će to narušiti funkcionisanje lokalne vlasti, što se tiče, ako hoćete, i nekakvih očekivanja predizbornih u toj godini. Ja očekujem da se tim koji funkcioniše ne menja, da ćemo od građana dobiti još jedan mandat, jer odgovorno tvrdim da smo bili daleko uspešniji od naših prethodnika u prethodnih 10 godina, da imamo potencijala da u narednom mandatu i narednom periodu uradimo još i više. Naravno, konačan sud o tome će reći građani, ali neko je već rekao za neku drugu opciju da smo dobili praktično licencu kod građana da možemo funkcionišemo, da možemo da radimo ovaj posao za koji smo izabrani. Kažem, ne očekujem nekakvih velikih tenzija i promjena u narednoj godini. Da tako i završimo. Hvala vam što ste bili gost ove naše emisije i vidimo se u 2012. U ovoj istoj emisiji, naravno, vidit ćemo se ovih dana sigurno. Hvala lepo, ja hoću da iskoristim samo ovu priliku da svim građanima naše opštine poželim pre svega puno zdravlja i sreće u narednoj godini, a naravno i malo više posla i para, ali u svakom slučaju zdravlje na prvom mestu. Hvala lepo, gospodine predsjedniče. Hvala vam. Poštovani gledalci, bila je ovo emisija Studio. Kao što znate, mi od danas imamo celodnevni program i ovu emisiju u buduće ćete pratiti od 20 časova i 30 minuta. Hvala vam na pažnji.